Dobroveče i dobrodošli na konferenciju za medije povodom 17. kola Super rukometne lige gde su se sastali rukometni klub BUP i rukometni klub Crvena zvijezda Primo Bet. Rezultat je bio 36-41, a ja bih sada zamolio igrača utakmice Miloša Vujišića da nam se obrati i kaže utiske sa ove utakmice. Pa, prvo bi zahvalio domaćinu na fer i korektnoj igri, kao s ovim klišeom. Znam da je ovo njima bila vrlo važna utakmica kao i svaka sledeća, a za dalje nastavak šampionata i za taj neki play-out koji dolazi. Ali kao što je njima bitno, tako i nama bitno da ostavimo neki cilj ako ne možemo da uđemo u taj play-off, što je bilo ono, sorry, čak i nemoguće možda, a da budemo na ovom mjestu gdje smo sada, to jest da pratimo to peto mjesto i da probamo da budemo peto i da ostavimo neki dobar rezultat ove sezone u skladu s našim mogućnostima ove godine. Tako da želeo bih gostima još jednom sve najbolje da dajem do ma ja sam odnosio kao što rekao stvarno. Tako da poželio bih domaćinu sve najbolje u daljem toku i to je to, hvala. Hvala Miloše. Sada bih zamolio igrača domaće ekipe, Dušana Panovskog, večeras fantastičan, 14 golova, da se obrati i kaže svoje utiske sa ovog meča. Pa također čestitao bih protivnicima. Prvo, zaslužili su za nas, pa šta da kažem, promenili smo skoro celu ekipu, treba vremena da se naviknemo, da se uigramo, mislim da je bolje nego što je bilo prethodnu utakmicu, mislim da će svaka sledeća biti bolja i mislim da ćemo moći da izborimo taj plasman koji smo planirali. Hvala ti Dušane, igrači, možete na tuširanje. Ćao. Brate, vidimo se, čao. Sada bih zamolio gospodina Nedeljka Matića, trenera ekipe Crvena zvezda Primo Bet, da kaže svoje utiske sa ovog meča. Dobro veče. Eto, ja prvi put igram ovdje. Mogu da kažem da u stvari čestitam kolegi i komentarišem u tome što se ne predaju, u tome što vidim želju i borbu, znamo u kakvoj situaciji mi smo, ajde da kažemo, malo bolje. Dobro su igrali, borili se, nisu predavali do kraja i to je ono što je po meni biti jako, jako. Mi smo odigrali jedno fantastično prvo poluvreme i mislili smo da je gotovo, posle toga su igrači ušli tako kako su ušli, imali smo, ajde da kažem, pad, mi smo izgubili drugo poluvreme, ali eto, mislim da smo na kraju zašto pobedili, odnosno od početka do kraja. Nama ostaje da se spremamo dalje, da igramo dalje, mislim da smo u jednom dobrom momentu. Hvala Bogu, niko nisu da povede, igrači se vraća iz povreda, treniramo dobro. I to je ono što se tiče Crvene zvezde. Kažem opet, vidim ovdje stvarno da klub ima želju, ima volju, ne predaju se, ja to jako poštujem i želim sve najbolje. Hvala gospodine Matiću. I za kraj, trener rukometnog kluba U, Branko Filipović, on će nam sada reći svoje. Ja bih se pre svega našao da vidim da je Vujke kod nas, to me jako raduje. Već prešao. Naravno, šala. Pre svega čestitovi Zvezdi na pobedi. Stvarno su, što kolega kaže, ovo prvo poluvreme bili fantastični, jako su dobro trčali. Mi jednostavno nismo mogli da nađemo rješenje za tu njihovu polukontru i tu tranziciju, brzo rješavanje tog prvog talasa. A drugo poluvreme, ajde da kažem da smo uspeli da ih nekako da ih smirimo i da odigramo na pozicionu zonu, što nam je donelo utešno da smo eto dobili to drugo poluvreme. Generalno nije opravdanje, ali svi znate da smo mi bukvalno, nama su pre tri dana bukvalno došli dva, tri igrača, a mi jednostavno još uvijek ne znamo ni gde ko trči, ni ko šta radi. Nadam se da će to biti mnogo bolje, raduje me što prve dvije utakmice stvarno su imali lošu realizaciju, stvarno nam je napad bio problem, danas smo dali 36 golova, što je opet jedan pomak. Nadam se da ćemo u tom pravcu ići i dalje. Sad ostaje žal, ja ne znam kolike su povrede našim igračima, dva igrača koja su nam tu kao pojačanje povrijedila su se. Vidjet ćemo posle lekarskog pregleda, to može jako, jako da utiče na nas, ali svakako što kolega kaže, mi se nećemo predati do kraja. Pokušat ćemo na još par dana da se još pojačamo i da ostvarimo taj cilj opstanak u Superligi. Hvala gospodine Filipoviću, pošto nema pitanja, zaključio bih ovu